184. Koliko vidi? Ne 180 kod ja bi ne Penca, gledao? Ovi novi Passat Penca, gledao? Skloni se, bolan, skloni se. Skloni se, bolan, pokaži nema nešto ide. Ova dvica kada stoji pored ovih. Jebova me, sad sam mogao dosta 200 nabiti. Ne vezi, napićeš tam ponovo. Zvoni telefon. Sad je ovaj. Ne smiješ pustiti volan, jel? Evo nastavak. Snimi nek vidi ovi što voze Audi 200 da mali gol kod je 250 ići. Malo mu pali jeba. I to vali još ne Ovo umenjava pokaziva, nije u kilometrima. To je znači 270. Nek vidi Almir Kamenica, nek više ne snima onog Audija kako ide. A ja, stid me da ide ovo 200, to koliko to izdalje u onim miljama. Ne znam, ali ono ide putem, nije na kreacijama. Vidiš kako sad naiđe, svi što da sve stoji. A gume ćelave. Sve se trese, a vrata se trese, ne vidiš. Evo vidiš, ali Mark, Senat sam. Da će mi njega nabiti na 250. Dok se zaleti još. Aha. Gaz ne pi, od cence i gud gaza nisam pustio. Pa snimi da je gol, nek vidi dobro, snima auta sad, da budemo tresan. Evo, ko zna, ovo je gol, evo. Ovo sam ja.